Ćao ljudi, nadam se da ste mi dobro. Današnja tema je meni posebno draga jer sam i sama došla ovde kao konobar, tako da želim da vam podelim 4 osnovne pozicije s kojima ćete se susresti pre nego što pređete na menadžerski nivo. Prva pozicija jeste food runner, druga je konobar, treća je team leader i četvrta je supervizor. Što se tiče food runner je osoba koja je zadužena da koordinira porudžbinama zajedno sa šefovima ili ti kuvarima i da vam donosi hranu kad je spremna do vaše sekcije u restoranu. Vi ako dođete ovde kao konobar, to je prva pozicija s kojom ćete se susresti, jer vi nemate predstavu apsolutno ni o čemu, ni kako hrana izgleda, ni koja je tehnika kuvanja, niti bilo šta drugo, tako da zaista ćete sigurno provesti ovde minimum 2 nedelje do mesec dana. Koliko ćete brzo vi preći posle da budete konobar i da radite sa gostima, da ih služite, zavisi apsolutno od vas. Ono što je dobro ovdje, što bi vam zaista od srca preporučila, jeste da se trudite da što više upijete vizualno kako tanjir izgleda. Jer mnogo je lakše vama da naučite tako što ćete da pogledate tanjir i da vidite sastojke, nego da vi sedite kući i čitate neku skriptu. Tako da zaista oberučke prihvatite ovaj prvi period i uvek pitajte šefa ili konobara ili koga god, a šta je ovo, a kako se ovo priprema i tako dalje i tako dalje. Verujte mi da će svako to ceniti i da svi više vole kad ih ljudi zapitkuju jer vi pokazujete interes nego da samo stojite sa strane i nešto piskarate. Znajte da biti food runner uopšte nije lako. Prva stvar, fizički je teško jer vi konstantno nosite te velike treve ili ti poslužavnike iz kuhinje do restorana, pa vi se zamislite ukoliko radite zaista u velikom restoranu, od kuhinje do kraja restorana treba poneti zaista taj jedan veliki poslužavnik koji nekad zna biti pun tanjira, nekad su ti tanjiri jako teški i tako dalje. U suštini, food runner isto se nalazi pretežno u toj back area. Back area vam je prostor u kuhinji koji je namenjen za konobare. To znači da kad se smena već privodi kraju, mi ćemo svi otići tamo u tu back area i polirat ćemo escajk, polirat ćemo čaše i tako dalje i tako dalje. Što se tiče konobara, hoću da shvatite da ukoliko ste u Srbiji dobar konobar, ne znači da ćete biti i ovde dobar konobar. Ovde je znanje na znatno većem nivou i znatno više se očekuje od vas da znate. Ja se sećam, prvi moj izazov je bio što ja nisam imala predstavu kako se nazivaju sastojci na engleskom. Nisam znala ni šta je zucchini, ni šta je vil, ni šta je lamb, ni pola nekih drugih stvari i zaista ja sam prvih mesec dana povela na Google Translate-u i prevodila šta je tikvica i šta je patliđan i tako dalje na engleskom. Mnoge izraze nisam znala šta je brioš, nisam znala šta je foie gras. Tako da zaista ćete se susreti, nekako mislim da ja sam se osjećala bar bombardovana sa svih strana. Vi trebate da naučite i kako usluga ide i kako šefovi pripremaju tu hranu i kakvi su sastojci unutra i tako dalje i tako dalje. Mislim da će vam možda taj neki prvi mesec biti malo stresan zbog samog načina prilagođavanja. Ovde postoji nešto što se zove SOP, to su u stvari koraci usluge. To u stvari ovde znači da mi imamo tačan okvir vremena za koji mi moramo da pričamo gostu. Tačno postoji za koliko minuta vi morate da poslužite predjelo, za koliko minuta mora da vam stigne glavno jelo i tako dalje i tako dalje. Ono što bih htjela isto još da napomenem vezano za konobara jeste da ovde postoji, rekla bih, 4 osnovna restorana u kojima možete raditi. Prvi tip restorana se naziva all day dining. Ja zaista za većinu ovoga nisam znala dok nisam došla ovde, zato vam sad delim da dođete pripremljeni i bar da znate kada aplicirate zašto aplicirate. All day dining restoran se nalazi u apsolutno svakom hotelu i to je srce hotela jer je to restoran koji služi doručak, ručak i večer. Ukoliko dolazite ovde zbog novca, čak i ako dolazite zbog karijere, ljudi, all day dining nije lak za rad jer vi morate se probuditi u 4 ujutru, da uhvatite autobus u 5, da budete već na poslu oko 6 i prosto je malo zahtevniji rad tamo i pritom bakšiš nije baš toliko velik. Ono što je bitno da znate da ukoliko želite da napredujete, svako će vam tražiti da imate iskustvo all day dininga. To nije nešto što je apsolutno obavezno, ali je nešto što će vam doneti sigurno
povlastice kasnije kada budete želeli da se razvijete kao menadžer. Drugi tip restorana izdvojila bi kao fine dining restorani. To su restorani sa znatno visokom uslugom, fancy prezentacija hrane, uglavnom to nisu bog zna kako masivne porcije. I ono što nam je strava ovde jeste što kada radite tu i želite da se pomerite negde drugde, uvek vam je lakše da nađete posao jer ta druga kompanija zna da vi već znate o usluzi, o SOP-u i tako dalje i tako dalje. A treći tip restorana, mada ovo više ne bi ni nazvala kao restoran, ali ja da kažemo treći tip konobara koji možete biti, jeste banket konobar. Kad kažem banket, to su doslovno sale gde se održavaju, ne znam, venčanja, funkcije, kongresi i tako dalje i tako dalje. Znači, doslovno zamislite našu salu za venčavanje u Srbiji, ono kao restoranska sala, to vam je banket. Opet, ovde bakšiša nema, tako da nećete se bog za kako usrećiti budete li došli ovde kao banket konobar. Četvrta opcija da budete kao konobar jeste da radite u restoranu koji je otvoren za ručak i večeru. To je uglavnom ono što mi uglavnom imamo u Srbiji. Ja preferiram da radim u restoranima koji su otvoreni samo za večeru. Mnogi restorani nisu otvoreni za ručak. Ja više to preferiram zato što možete da stvorite neke životne navike. Vi znate da uvek radite popodnevnu smenu, vi možete nekako da napravite neki svoj ritam i prosto ja se osjećam nekako mnogo mirnije i srećnije kada imam tu neku svoju rutinu nego pre kad sam radila u restoranu koji je otvoren za ručak i večeru. Jedan dan radiš jednu smenu, drugi dan drugu smenu, treći dan četvrtu smenu i prosto nekako ne možete potpunosti da se naviknete. Tako da eto, to su neka četvrtne osnovna, da kažem, vrste konobara koja možete biti, ako to može tako da se kaže. A treća pozicija jeste pozicija team lidera. Ta pozicija još može se naziva chef de rang ili shift leader. Ja bih vam preporučila da preskočite ovu poziciju. Ovo nije pozicija koja je apsolutno obavezna u svakom restoranu i prosto ukoliko dođete ovde kao konobar, mislim da trebate ovo da preskočite jer ćete samo produžiti taj svoj neki put napredovanja na sledeću poziciju ukoliko dođete ovde. Znajte da u nekim kompanijama team leader je i isto što i supervizor. Tako da to može biti malo triki jer pitanje je kako ćete vi da znate da li je to supervizor ili team leader. Moj vam je savjet, kad imate intervju, vi aplicirate, vi kad imate intervju pitajte kome ja direktno odgovaram. Ukoliko oni vama kažu, a svi ste menadžer ili menadžeru, znate da je team leader u stvari supervizor. Ukoliko oni kažu supervizoru, znate da je to ta neka međupozicija. I četvrta pozicija vam je supervizor. U suštini, da biste postali supervizor, potrebno je da imate određena znanja i komunikacijske veštine i potrebno je da imate leadership veštine isto tako. Ja bih vam preporučila, investirajte svoju prvu godinu ovde da što više naučite. Da naučite o vinima, da naučite o spiritima, da naučite o različitim vrstama kuhinje i tako dalje i tako dalje. Znanje je moć, tako je i u ovom poslu, zaista. Nemojte da dopustite da odmah od početka uđete u tu neku kolotečinu i u tu neku komfort zonu. Malo pogurajte sebe da što više naučite, da se što brže prilagodite i zaista nakon godinu dana možete aplicirati za supervizorsku poziciju. Nemojte da mislite samo zato što je prošlo godinu dana da će vas neko prihvatiti. Vi morate da imate određene kvalifikacije koje supervizor treba da ima da bi vas neko zaposlio. Ali eto, to čisto da vam kažem. Ono što hoću vam kažem isto jeste da ljubaznost u ugostiteljstvu generalno ovde je na visokom nivou. Ovde ljudi ne tolerišu kad ste vi nervozni, kad ste nadrndani, kad ste ljuti i tako dalje i tako dalje. Bez problema će vas ljudi poslati kući jer izgledate tako kako izgledate i mislim ako vi delite negativnu energiju kako će gost da se osjeća. Tako da malo poradite na tome da nekako napravite taj neki svoj životni balans da prosto dajete pozitivnost oko sebe. Mislim, ne znam kako bi vam to drugačije nazvala. Ono što posljednje hoću da vam spomenem vezano za konobare jeste nemojte da vas je sramota zato što ćete doći ovde kao konobar. Ja vam to govorim zato što je mene bilo sramota kad sam radila kao konobar u Srbiji, bilo me sramota kad sam dolazila ovde kao konobar jer sam razmišljala, Bože, završila sam fakultet, idem u drugu zemlju da radim kao konobar. Ja vam kažem, ljudi, ugostiteljstvo u Srbiji i ugostiteljstvo ovde potpuno dve različite stvari.
Ovde je to na veoma visokom nivou i sada sa svim mojim znanjem i sa svojim iskustvom ovde, ja vam kažem, ja radim ovaj posao zato što ga volim i želim da vam prenesem tu energiju i taj mindset da vas ne bude sramota. Čak i ako vi dolazite ovde s nekim drugim ciljem, a čak i ako ste došli da zaradite novac, nemojte da vas sramota, ugostiteljstvo je profesija kao i svaka druga. To što u Srbiji to nije razvijeno, to što u Srbiji ljudi smatraju da ste konobar ako nemate šta drugo u životu da radite, pa pustite ih. Pustite ih. Vi ako imate svoj cilj, ovo je zemlja prepuna mogućnosti, pogotovo za ugostiteljstvo i ništa vas ne može zaustaviti. Zato vam kažem, ostavite taj mentalitet kod kuće, razmišljajte o svom cilju, idite ka tom svom cilju i to će se kad tad isplatiti. Tako da, eto, ljubim vas puno, nadam se da vam je video koristio, da se pakujete i da stižete u ovu našu pustinju i vidimo se u sledećem videu. Ćao!